sebični div. Svaki dan kad su se vraćali iz škole, deca su išla da se igraju u bašti. Bila je to zaista lepa bašta, sa zelenom travom u kojoj je cveće raslo baš kao zvezde. Bašta je bila ukrašena ne samo cvećem i mekom travom, već i 12 breskava koje su u proleće cvetale nežnim cvetovima biserne i rumene boje, dok bi u jesen davale ukusne i bogate plodove. Dok su se deca igrala, ptice bi pevale tako lepo i slatko da bi deca zastajala da slušaju. Zaista nam je lepo ovde, vikali bi jedan za drugim. Jednoga dana džin se vratio. Bio je kod prijatelja kanibala. A kako je sa njim živeo 7 godina, imao je priliku da mu kaže sve što je želeo. Posle 7 godina shvatio je da je došlo vreme da se vrati u svoj dvor. A kada je došao i video decu kako se igraju, razbesneo se. Šta ti radiš ovde? Viknuo je i sva deca su pobegla. Ovo je samo moja bašta. Svako može da je vidi. Ne dozvoljavam nikome da se igra ovde. To mogu samo ja, viknuo je džin. I počeo je da gradi visok zid kako bi postavio ploču na kojoj je bio natpis "Prekršioci će biti kažnjeni". On je zaista bio sebičan džin. Jadna deca više nisu imala gde da se igraju. Pokušali su na putu, ali put je bio pun prašine i tvrdo kamenja i to im nikako nije odgovaralo. Kako smo bili srećni ranije, govorili su jedan za drugim. Proleće je konačno došlo i celo mesto je bilo ispunjeno malim pticama i prelepim cvećem. Samo u bašti sebičnog diva još je bila zima. Ptice više nisu htjele da pevaju u bašti kada nije bilo dece, a drveće kao da je zaboravilo da procveta. Jednom se u travi pojavi divan cvet, ali kada je video ploču sa natpisom, rastužio se i povukao se u zemlju. Jedini kojima se dopalo što ništa nije cvetalo, bili su mraz i sneg. Proleće kao da je zaboravilo na ovu baštu i odlučilo da je preskoči. Sneg je prekrio travu, a mraz je okitio drveće. Posle toga je došao severni vetar i obukao krzno. Po ceo dan je otvarao dimnjake. Kako je ovde lepo! Mogli bi i da pozovu tuču da nam bude zanimljivije, rekao je vetar. A onda je usledila borba. Svakoga dana je 3 sata udarala u krov dok nije polomila pločice od škriljaca, a zatim kružila po bašti. Nosila je sivu odeću. Ne razumem zašto proleće kasni. Nadam se da će se vreme uskoro promeniti, čudio se džin. Ali proleće nije došlo, kao ni leto. Jesen je donela zlatne plodove, ali ne u njegovoj bašti. Jesen je smatrala da je džin previše sebičan i da ništa bolje i ne zaslužuje. I tako je u bašti sebičnog diva uvek bila zima, pa su se sneg, mraz i grad nalegli između drveća. Jednog dana džin je ležao na svom krevetu i čuo prelepu melodiju. U ušima mu je zvučalo tako slatko da je pomislio na dvorske muzičare koji prolaze. Ali to je bila samo jedna mala pevačica koja je pevala ispod prozora. Pošto džin dugo nije čuo pesmu ptica, učini mu se da čuje najlepšu pesmu na svetu. Ali u tom trenutku
Tuča je prestala da besni, a kroz prozor je ušao divan miris. "Izgleda da proleće konačno dolazi," uzviknu džin, iskočivši iz kreveta i pogledavši kroz prozor. A šta je mogao da vidi? Video je prelepu sliku. Deca su ušla kroz rupu u ogradi i sela na drveće. Na svakom drvetu video je po jedno dete, a kako je drveće volelo decu, na granama se odmah pojavilo lepo cveće. Ptice su veselo letele i cvrkutale, a cveće je nicalo iz trave i sve vrijeme se smejalo. Bila je to zaista divna slika. Dok se priroda radovala buđenju, zima je još uvek bila u jednom uglu. To je bio najudaljeniji ugao, a u uglu je bio dečak. Nije bio visok kao ostala deca, pa nije mogao da se popne na granu. Umjesto toga hodao je oko drveća i plakao svo vrijeme. Jedno drvo je još bilo pod snegom i mrazom, a iznad njega je duvao severni vetar. "Požuri, dečače, i popni se gore," reče drvo dečaku i sagne se koliko je moglo. Nije pomoglo, jer je dečak bio premali. Džina je ganuo prizor. "Kako sam bio sebičan, sada razumem zašto nije bilo proleća. Podići ću dečaka na drvo, a onda ću srušiti zid i moja bašta će zauvek biti dečije igralište," rekao je džin. Div je bio tužan što je decu ispratio. Prišao je lakim koracima koliko je mogao i stigao do bašte. Ali kada su ga deca ugledala, toliko su se uplašila da su odmah pobegla i u bašti je ponovo zavladala zima. Samo dečak nije pobegao jer su mu oči bile pune suza i nije video kako se div približava. On se prikrao iza njega, nežno ga uhvatio za ruku i podigao do drveta. U isto vrijeme pojavilo se cveće i ptice su počele da pevaju. Dečak se toliko obradovao da je raširio ruke i zagrlio i poljubio džina. Kada su ostala deca vidjela da džin više nije opasan, došli su u baštu, a za njima i proleće. "Draga deco, ovo je sada vaša bašta," reče džin i onda uze sekiru da sruši zid. Kada je bilo 12 sati, ostali sela su otišli na trg i vidjeli diva kako se igra sa decom u najlepšoj bašti. Deca su se tako igrala svaki dan, a uveče bi dolazila kod velikana da mu požele laku noć. "Ali gdje je tvoj mali prijatelj, taj mali dečak kome sam pomogao da se popne na drvo?" upita džin. "Najviše ga je voleo jer ga je mali poljubio." "Ne znamo, nismo ga vidjeli," rekla su deca. "Reci mu da dođe sutra," rekao je džin. Ali deca su mu rekla da ne znaju gdje dečak živi i da ga nikada pre tog dana nisu vidjeli. Džin je odmah postao tužan. Svakog popodneva po završetku škole deca su dolazila da se igraju sa dobrim džinom. Iako se radovao što deca dolaze, iznutra je bio veoma tužan. Vremenom je sve više počeo da priča o njemu. "Voleo bih da ga vidim," rekao je džin. Prošlo je mnogo godina i džin je ostario. Nije više mogao da se igra sa mališanima, pa je sedeo u velikoj fotelji. Divio se svojoj bašti i gledao decu kako se igraju. "Ima toliko lepog cvijeća," rekao je džin. A onda jednog hladnog zimskog jutra pogledao je kroz prozor. Više nije mrzeo zimu jer je znao da mora doći vrijeme kada će proleće počivati sa cvijećem. Bila je to zaista lepa slika. U najdaljem uglu bašte pojavilo se
prelepo drvo sa bledim cvetovima. Grane su bile od zlata i sa njih su visili srebrni plodovi. A ispod je stajao dečak za kojim je toliko patio. Džin nije mogao da veruje šta vidi i odmah je pritrčao detetu. Ali kada mu je pritrčao, naljutio se. Ko se usudio da te povredi? Viknu džin. Ne, ništa ne mene boli, jer su to rane od ljubavi, rekao je dečak. Ko si ti? Upita džin i od straha kleknu pred malim bićem. Dete se samo nasmeši i reče. Jednom me pustiš da se igram u tvojoj bašti, a danas ću da te odvedem u svoju baštu, u raj. Kada su deca došla popodne, zatekla su diva kako spava u večnom snu pod drvetom, prekrivenim belim cvećem.